Prije početka ovog videa želim da vam zadam jedan challenge u kojem možete dobiti reklamu za vaš YouTube kanal. Uskoro ću da snimim video gdje reagujem na vaše videe, odnosno videe koje ste vi napravili. E sad, da bi vi napravili taj video na kojeg ću ja da reagujem, morate koristiti Filmoru 9 i njenu funkciju split screen. Postoji video koji sam ja snimio, odnosno mnoštvo mojih reakcija koje možete pronaći dole u deskripciji, morate ih skinuti i iskoristiti na neke od kratkih klipova koje ćete vi pronaći. Možete se igrati do mile volje. Ja sam pronašao jedan video i sad ću da ga iskoristim na jednu od mojih reakcija. Evo primjer. Ukoliko ste razumjeli šta treba da radite i ako želite napravite video, objavite ga na YouTube pod ovim nazivom. I ja ću da vas ubacim u svoje video, time ćete dobiti reklamu za vaš kanal. Tako da, šta čekate, počnite rad, ljudi moji. Ovoga puta ćemo da bježimo od toalet papira, ljudi moji. Šoneno ga gore, vidiš li ga, vidiš li ga gore, no, srolo se do dole. A joj čovječe, ovo će biti pretešno. Pa kako ćemo, pa šta ćemo? Pa ne znam, nije ni bitno, hajmo mi odmah krenuti i vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo. Vraćaj se nazad, budaletne. Pa što da se vratim, šta je bilo? Pa nisi ljudi odradili 3 sekunde challenge, bolan, jel te nije sramota? Pa jel te nije sramota? Vidiš, to dugo niste radili, tako da vrijeme, šta treba da uradite? Treba da kupite toalet, treba da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na kanal i da u komentar napišete hashtag jesam ako ste to uspjeli uraditi za 3 sekunde. A mi idemo. 3, 2, 1. To je to koji uradio. Halo konju, sačekaj me, majmune, majmunski. Jo Impe, šta je ovo, sandvič? Šta je ovo, brate? Ovo su vjerojatno sandviči koje ovaj lik jede izgleda. Dobro, jel ovo toalet papir, šta je ovo? Prije brekao da je ovo na četka za WC šolje. Jest, ima i to. Jo Impe! Impe, ostan tu, pa ti se stopio, pa vidi se, govno, mislim, nemoj ti šta, joj, ljudi moji, pošto sam ja iskoristio sve uvrede za ovog ovdje konja, znači vaše je vrijeme, ljudi moji, obavezno u komentare pišite dole uvrede za Šoneta. Neće, bratine, pisat, nemoj biti šupak, Impe, ja padu. Pade ti dole, pišite uvrede za Impe. Uvreda koja bude najjača, za Impe, da dobija srce od mene, Impe, znaš gdje me je vratilo. Impe. Gdje te vratilo? Na početak bilo me vratilo, ali sreća tu si. Lažeš. Impe, dobro je, nemoj se prepast, slušaj govno jedno, halu. Što, šta je bilo? Nemoj se prepast kad padneš, et vidja šta je bilo. Ja ti kažem, hajde polako. Ko je rekao da ću past? Hajde polako. Četak se za zube. Ajde Impe. Aj! Kad ne padam. Dobro je, živ sam umro. Ajde, bješ dalje, jaj, nemoj. Mene hoćeš, jaj, bješ, vracam. Impe. Impe, ovo skakuće je moje čudo samo, Impe. Po sapunima skakuće. Aj! Impe. Joj, da viš kako sam sad skočio. Oj, majmun. Šta je ovo sad? Šta je ovo trebalo? Fen, jel? Fen, jest. Šta je ovo? Ketchup, šta je ovo? Patrik, Patrik. Joj, vidi Patrika. Prošli put smo bježali od Patrika, sjećate se, ljudi moji. Aj, joj, Patrik, legenda. Eno, ispužba baba šine. Šta je ovo, Impe? Vidi ovo, materi. Četi, halo? Kako isti, ja imam istu sam frizuru. Po istu frizuru, isti, bolan. Šta je ovo, Šone? Ovo si ti kad umriješ, Impe, ja umro. Impe. E neka, tako ti treba, kad pojma nemaš, ja do sad još nisam umro, pa koji sam, pa ja sam ovo doktorirao, ovo gdje bježimo, od nekih raznih stvari, znači definitivno sam doktorirao, pa jesti, halo, Šone, evo me zaglavio ovdje majmune, ljudi moj, izgubio sam Šoneta, Šone, jel te pojao tolet papir, halo, govno, nije još govno jedno, nije još, dobro je, tu sam, ništa, idemo dalje, Šone, idemo sad. Šta je sad ovo? Kakve su ovo stvarčice? Ja pojma nemam. Aj! Konju majmunski! A to nisti! Aha, neki drugi ima lik zezdo, ljud moj, ima da ga nabijem nogom u glavu. Hajde! Prni Impe! Eto ga! Šone, ja uspio. Usruo se, šta si uspio, vidiš ti džezam ja budalo, ajde ovamo. Pa gdje ste otišao budalo, šta ćeš tamo? Ajde ovamo, konju... Jao! Ode Šone! Pa šta je sad, gdje si? Ajevo te mr... Pa gledam, još ti prič, pa ja smotam, ti smotam čovjek. Što sam ja smotam? Aj ti prvi ovdje, ajde. Šone, gdje mi samo reci, je li ovaj lik tamo usran ili šta mu je ono tam na majici? Ono sti na majici. Jo, eno Šoneta, buci, vidi ga što se kupa. Ono sam ja, ono sti na majici, jel tako? Može. E, slušaj me sad, ajde Šone, ja ne bi išao tamo. Gdje? Tamo. Gdje? Pa, toalet papir se srolo, ljudi moji ljudski, pa vidi ovo. To pogodio.
Ti pogodio. Sljedeći, pogodio, aj ti sljedeći. Ajde sad ti. Neš ti sad, ja sam sad. Aha, ajde vidimo je lovnje. Ja! To ova, znaš Šone. Gdje sad Šone, hajde reci gdje? Pa, Šone. Ako, pa, plava, plava. Lažeš. Crvena, crvena. Ajde mi reci, molim. Crvena je, crvena. Nema bit govno. Crvena je, nisam govno kod ti, eto. Gdje sad? I sad opet crvena. Lažeš. Žuto, ajde, ajde, žuta je, ajde. Al moraš ti, vidi, jesi glup, če. Pa ja mislio ti hoćeš joj, mene da zazneš one, pa mi pa govori žuta. Pa ti si glup, če, aj polako sa žuta. Pa ti, halo, jel ti mene zajebavaš da te ja pitam ovako sa? Ja zaboravio. Jel, šta si zaboravio, jel? Znači žuta, Šone, jel? Evo ga, ja žutu, sad, pa gdje sam sad prošao, vidio sam. Aleluja, jevo te. Dobro, aj joj, bježi sad od ovog toalet papira, što bježi da pobjegne. Šta bježi, vi raspenjimo na nje. Vidi ovo, ja uguzo, bježi malo u pizu svoje materne. Dobre. Pa nema guzo me dirat. Ajde, gore, pence. Ajmo. O, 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 što ne pojelo me? Ja, nesto, i ja, i mene je bio. Nije, nije tu sam. Moj, vidi ovo. Šta sad ovo? Nevidljive neke stvarčice. Dobre, pa što ću vidjet kad se ništa ne vidi? Šo ne zna? Šone zna, dobro je, dobro je, sve u redu. Mene si ti, a Šone, gdje stane, stan tu. Vidi ovog ovamo desno, ovaj izgleda isto kod oče na parne. Pa ovaj, da, nije, znaš kaj je ovo feeling, brat? Koji, znaš, šta? Kad ođeš da seriš, a ne može. Ajde, skočim pe, op, a, ljubičanstveni, zeleni. Šta ti radiš, gdje ćeš ti nazad? Ma ništa, bolan, ništa, šuti malo, jao. Jaaa. Hajde, op. Jebem ti fes. Hajmo dalje, opa. Joj, šta radi? Joj, joj, joj. Aj, gdje sad, jel moram po ovom zelenom polu? Aj, Šone, gdje si ti? Šta je, majmune, ba? Šta je, nek te ljudi vriđaju u komentarima kad skoj. Joj, druže, vidi, uspio sam. Aj, polako. Vićeš za ovu, hashtag impepičak. Znači, kogod napiše hashtag impepičak. Ajoj ljudi moji, ja sam ga zeznu, ništa, ja sam dalje, ovdje idem po nekim cjevčicama. Što šupak te mreć, što šupak ja te pitam? što sam ti radio? Šta si uradio, jel? Molim vas ljudi, hashtag impe pičak srce na komentar od mene dobijate, pa jel u red? Impe, pa poginuo sam Impe, ja ovo neš nikad prijeć, ubiste sad, Impe. Pa ja poginuo, pa ne moj, molim me dup. Idemo, znači ja sad ovo prelazim, a Šone će izgleda ostati ko na onom Patriku kad smo bježali od Patrika. Znači sjećate se ljudi moji, Šone ostao nije mogo preći, ali on nikako. Et, et, ti tu sme zeznu, et, ti tu sme zeznu. Hajde, moš ti tu, hajde. Ja ću ubit, zaklaš te Impe. Ja, nemoj smijat, slušaj, tebi je sad ovo zanimljivo gledat i kako se ja nervira. Dobro. Aj, moš ti tu. Joj, bože, ubit te Impe. Ubiš, pa što se raspadaš? Hajmo, bravo Šone, skoč. Ubiš te Impe. Sad pogini. Oj, dobro je. Hajmo, pogini. Dobro, oj, dobro je. Joj, budale i prijeđe. Aj, joj, jel ovo govno, šta je ovo? Ja govno jedno. Pa što mi ne reče da ono treba preskakat? E, Šone, to treba preskakat. Jel, mater je. Boga mi ti kaže, aju jel ovo toalet papir ljudi moji, pa hoće nas više pojesti, ovo ne da nam mira čovječe, jel moguće, bježim po toalet papira, e tako. Uj, dobro je. Šone! Šta je budalo? A opet ono govno! Haj ti prvi, bravo. E znači sredina, i onda ajmo lijevo. Tu legendu, u gdje si ti sad Šone, jesi išao na crvenu? Bravo, da si na sredinu. Vidio sam te. Pa nep ti nije znao da nije mene. Šta s ovom tič neki? Ne udari u njih, udar, probaj udar, pa neću da me, a da me ubiju, pa nema tog, ma nema šanse. E sad, šta je ovo? Joj. Lucky block. Ja jedva ovo preskočane. Ajmo dalje, ajmo dalje, evo nas kod med, uza ljud moj, a ja, pa ti, pa ja dopao, pa jel moguće koji? Pa smotanci. Šta je? Šone! Šta je? Šta je? Aj, problem, Šone! Kakav problem? Aj, vidi me gdje sam, Šone. Yes. Dole ispod. Kako? Pa nije valjda na oran sve ponovo, stan da poginem. Dobro je, evo, evo me opet kod meduza. Ma bio dole, znam da sam na checkpointu najdole skročio. Pa ja bi se ubio, pa bi svega. Pa što nisi, pa što nisi kad sve toliko smotan da ostaneš smotan do kraja. Ej, smoto, smoto, ajde smoto, smotan. Da te rečem, da koncentriš. Hajmo, hashtag impe smoto za motivaciju. Eto ga, to je to, prešao. Opet ovi lucky blokovi, ajmo dalje. Impe, vidi ovo, ja imam ovu minđu spinner. Šta imaš? Pa šta je ovo, Šone, smo mi ovo sad prešli ili šta je ovo? Ujaman da jesmo.
Jesmo. Joj, izgleda da jesmo, Šone, prošli smo, pobjegli smo od toalet papira. Joj, ajoj, to je to, odlično. Ajde, ajde. Stan, most, ovaj će se srušiti 100%. Neće, bala, ti stežak, hoće Boga, opa. Neće, op, presu. To je to, Šone. Presu, lagano, lagano, izgleda, druže. Izgleda da smo uspjeli. Ma, doktorski stil. I šta je sad ovo? Šta jesmo doktori, treba? Samo reci, jesmo doktori igri. Nismo doktori. Mi smo Šone i Impe, to mi smo youtuberi. Eto Šone, ti i ja, ma svaka nam čast, ma mi ma, bježimo od svega, evo sad od toalet papira, ma sljedeći put, ljudi moji, vi pišite šta, od čega da bježimo. Obavezno želim da vidim dole komentare od čega sljedeće da bježimo, znači Šone i ja. Tako da ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa, ja se radam da ste vi uživali, ako jeste ostavite like, pretplatite se na ovaj kanal i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do tada ljudi moji, lijep pozdrav i ćao!